17. međunarodna likovna kolonija je već, slobodno mogu da kažem, tradicionalno okupljanje umetnika različitih nacionalnosti pre svega. Znači, pored umetnika iz Srbije, ove godine učestvuju umetnici iz Japana, iz Brazila, iz Bugarske, iz Rusije, iz Irana, dakle iz celog sveta. Zatim, gledajući po generacijama, tu su pozvani i pored već ljudi koji za sebe imaju više od 40 godina umetničkog rada i koji su se već osvedočili kao vrsni umetnici i dobitnici nagrada i priznanja, i umetnici mlađe generacije, oni koji su se tek pojavili. Na ovoj koloniji sam prvi put, u stvari prvi put sam na nekoj koloniji. Drago mi je da sam ovde i zadovoljan sam. A nešto bi da kažem, znači, o mojim slikama. Izlazna neka osnova je, su religijske teme. I onda kad govorimo o tome, mada ova upravo koju držim nije direktno vezana i tiče se jedne teme koja, u stvari tema je, ime je odakle ti, a u stvari pod naslov je o poreklu bogatstva. I sad imamo tu neke ljude koji očigledno provode se, izvode, bogati piju, jedu, dobro, tu je poneki sluga koji čisti za njima. Ne može, znači, neko ko je tako bogat da bude zadovoljan da ima neku običnu životinju, pa on mora da ima neobičnu okolje, cveće, verovatno genetski modifikovano. A onda, u stvari, tajna se nalazi u ovom kad se ovaj rad otvori, onda se vidi šta je poreklo bogatstva. Dok ova druga govori o... Ona ima tipično biblijsko ime i pozadinu, znači to je ona čuvena priča svadba carevog sina, gde je, što kaže, mnogo zvanih, a malo je onih koji će biti odabrani na osnovu onoga što su uradili u životu. Bavim se naivom već jedno blizu 50 godina. Ja volim po tim likovnim druženjima da se družimo. Godinama idem. Prvo sam išao u Sloveniji na nekim kolonijama, gde sam ostavio dosta traga, dobrih slika. Po Srbiji sam išao skoro svuda. Na Zlatibor sam bio više puta, prelep kraj. U Užicu sam imao samostalnu izložbu, imao sam u Sirogojnu samostalnu izložbu. Tako da, dugo već živim i dosta sam i radio. Tako da, ove kolonije lepe, tu upoznamo nove ljude, nova druženja. Tako da, vidimo šta rade. Dolaze iz Brazila, iz Rusije, iz Japana, iz Italije bili ljudi, tako da iz celog sveta maltene se okupljamo. Pobuda za taj kartin je svečnost daždовете, които тая пролет и това лято падаха много по Balkanskite zemi, kad sam došao u Srbije. Povod za ove slike koje upravo radim na koloniji je velika nepogoda, koja je ove godine pogodila većinu balkanskih zemalja, velike poplave. Kad sam došao u Srbiju i putovao na Zlatibor, Nina Krstić, direktorka muzeja, mi je ispričala jedan zanimljiv detalj u vezi sa time, koji me jako ganuo. To je bio jedan događaj u malom mestu u Srbiji, kada je sve bilo pod vodom i kada su svi ljudi morali da napuste svoje kuće, pri tom su neki i stradali. Ostao je samo jedan čovek, koji je čamcem obilazio i čuvao napuštene kuće i nosio hranu bespomoćnim životinjama. To me je mnogo dotaklo. Već sam video sliku koju ću posvetiti upravo tom čoveku. I meni mnogo me razvalnuva ta istorija i reših prosto ta kartina da je posvetena toj čovek v Srbiji, koji to spasjava životnite i horate. Prosto ta godina teka da gi naprava te raboti. Радвам се много, че съм в Сърбия,
така можа да се видам со моите стари пријатели од Јагодинскиот музеј. Радујем се што сам поново у Србији меѓу својим пријателима из Јагодинског музеја, а и новим пријателима, колегама. Јако ми е драго што сам са њима на Златибору и што ќе слике које ќе овде настати поклонити музеју. Tu su nam i dobitnici nagrade, velike nagrade Bijenala. Tako da jedno raznoliko društvo svakako u jednom divnom druženju, razmeni pozitivnih ideja, pozitivnih vibracija i naravno mi kao organizatori i Ministarstvo kulture i informisanja kao pokrovitelj ove velike međunarodne manifestacije u jedinstvenoj prilici da mi kao stručnjaci dakle popunimo svu svoju dokumentaciju, napravimo značajni radni materijal koji će služiti kao osnova za buduće projekte. Ja moram da pomenem da su među gostima kolonije i tradicionalni saradnici naše ustanove, kao što je, na primjer, gospođa Nadežda Musijankova, istoričar umetnosti, inače kustos za naivnu umetnost pri Tretjakov galeriji, koja ovde takođe ima poseban zadatak, a to je da na neki način nam predstavi jednog od najznačajnijih naivnih umetnika u Rusiji, gospodina Viktora Lisickog, koji je ove godine učesnik naše kolonije i koji je učestvovao na prethodnom međunarodnom bijenalu u organizaciji našeg muzeja. Ali, naravno, tu smo da pravimo planove za buduću međumuzejsku saradnju. Ovo je Viktor Lisicki, umetnik iz Rusije. Umetnošću je počeo da se bavi pre 12 godina. 12 лет тому назад. 12 лет назад. Вот. Основное это я занимался профессионально. Najpre sam se bavio profesionalno sportom, gimnastikom. Od detinjstva sam želeo da postanem olimpijski šampion i tome sam podredio svoj život. Sa 16 godina sam pozvan u reprezentaciju SSSR-a. 1957. godine sam postao šampion SSSR-a u srednjoškolskoj kategoriji. Učestvovao sam u reprezentaciji na olimpijadi u Tokiju, gde sam osvojio 4 srebrne medalje, pojedinačno i ekipno. Učestvovao sam i na nizu drugih takmičenja, između ostalog i na olimpijadi u Meksiku 1968. godine. Zahvaljujući poznanstvu sa velikim umetnicima Dmitar Dmitrić Željinski, Nataša Nestra, Tanja Nazarenskaja, zainteresovao sam se za umetnost, ali nisam želeo da upišem akademiju i nikome nije poučavao umetnosti, već sam počeo da radim. Osnovna uputstva mi je dala supruga koja je i sama dobar umetnik. U početku mi je bilo teško, ali sam postepeno napredovao. Počeo sam da radim u pastelu, dopalo mi se i počeo sam da slikam svakog dana. Sportski život se završio, počeo je život umetnika. Počeo sam i da izlažem, izlagao sam u Muzeju savremene umetnosti, u Muzeju naivne umetnosti u Moskvi. Zahvaljujući kolegama u Muzeju naivne umetnosti iz Moskve, koji su poslali fotografije slika Lisickog na konkurs za bijenale naivne i marginalne umetnosti u Jagodini, Viktor Lisicki je učestvovao na ovoj manifestaciji. Njegove dela su izložena i publikovana u katalogu. U Rusiji se organizuje trijenale, Fest naiv, na kome je Lisicki učestvovao više puta, a organizovana mu je i samostalna izložba. U Tretjakovskoj galeriji također organizujemo konferencije i publikujemo zbornike na temu naivne i marginalne umetnosti. Bila je personalna istavka? Da, bila je personalna istavka u Muzeju naivnog iskustva u Moskvi, kako mi skazali. U Moskvi išće mi provodimo, konečno, i krugli stali по наивному искусству и маргинальному искусству, в частности, в Институте искусствознания, где я работаю также параллельно с Третьяковской галереей, мы проводим конференции и будем издавать научные сборники, посвященные этим вопросам. Zadovoljstvo mi je učestvovati na ovoj koloni. Prvi put sam ovde sa ostalim umetnicima i srećan sam. A bit će mi drago ako se moje slike budu dopale i publici.
просто счастлив. Вот. И если еще мои работы понравятся, тем более. Виктор Лисицкий je jedan od najboljih ruskih umetnika i drago mi je što će njegove slike biti u muzeju naivne i marginalne umetnosti u Jagodini. Очень хорошо, что его работы будут теперь в музее в Ягодине. Ja živim i radim u Aracu, to je jedno selo blizu Zrenjanina. Likovnim radom sam počela se bavim od 85. godine. Od tog perioda pa do danas imam možda 30 i više samostalnih izložbi u zemlji i inostranstvu i možda 300 kolektivnih izložbi. A takođe imam i za sobom prisustvo velikom broju likovnih kolonija. Ova likovna kolonija je 17. po redu međunarodnog karaktera. I likovne kolonije su vrlo važne za slikare, pre svega što tu upoznajemo slikare iz drugih zemalja, upoznajemo sa njihovim radom, razmenjujemo iskustva, mišljenja, nekad nešto možemo i naučiti čak na likovnim kolonijama. Možda neke nove tehnike ili možda nešto o samim bojama ili o materijalu koje se koriste. Inače, tematski sam ja vezana za selo, u stvari za život i rad ljudi na selu. Ja u stvari pričam priče o radu na selu, o običajima, kulturi i tradiciji, što se vidi iz mojih slika. Likovni rad, u stvari slikanje, moj život, tu su sva moje zadovoljstva, tu se opuštam. Mogu da kažem da se i nasmejem, u stvari tu se ja igram. I to je veliko jedno zadovoljstvo koje čovjek tog trenutka može da oseti. Evo, zahvaljujući Ministarstvu za kulturu i Muzeju marginalne i naivne umetnosti iz Jagodine, mi smo se okupili ovde na Zlatiboru da se malo družimo i da se upoznajemo međusobno. Ovo je međunarodna kolonija. Zahvalan sam svojim kolegama što su prisutni, što su skupili snagu i energiju da dođu i da naprave jednu lepu atmosferu. Taj posao koji se mi bavimo je na izgled lak, međutim to je teško, treba čovjek da ima hrabrosti, da prihvati takav način života i da se jednostavno odmetne u umetnike. Ja sam kao stručnjak inače učestvovala na jednom značajnom seminaru ove godine koji je održan u Institutu za istoriju umetnosti u Moskvi. Tema je bila kič na raskrsnici, popularne i kulture. Tako da je, dakle, saradnja traje već duže niz godina, a ono što svakako očekujemo da se i ovaj segment, ovogodišnja kolonija, naravno bude neka baza za buduću razmenu izložbenih projekata. Tako da su već i pale neke ideje o učešću naših umetnika u Moskvi na velikoj značajnoj međunarodnoj izložbi. Moram da pomenem i saradnju sa Tokijom i sa Japanom, sa gospodinom Kacumi Cuđijem. Naši umetnici će ne sledeće, ali već naredne godine, u godini kada mi organizujemo Svetski trijenale 2016. takođe učestvovati u velikoj međunarodnoj izložbi, predstavljaće Srbiju u Tokiju. Otac je srbijano kolonijno tameni, Nihon kara kimašta. Izuzetno mi je drago što sam upoznao mnogo umetnika u Srbiji. Ovde na koloniji možemo da razmenjujemo iskustva i znanje, da naučimo neke nove tehnike gledajući kako drugi rade. Bilo bi mi drago ako su i srpski slikari naučili japansku tehniku gledajući kako ja stvaram svoja umetnička dela. Kolonija je izuzetno dobro organizovana i ovde mi se mnogo sviđa. Ambijent je prelep i pomaže slikarima da lakše stvaraju svoja dela. Svoje utiske preneću japanskim umetnicima, a i učenicima moje škole.
Nadam se da će uskoro neki srpski slikar imati prilike da nas poseti. Očekujem narednih godina da umetnici iz Srbije uzmu učešće na izložbama u Japanu i ja ću se za to i založiti. Još jednom hvala na pozivu i ukazanom gostoprimstvu. Slikam od 1986. godine. Glavni motiv na mojim slikama su anđeli. Tim anđelima pokušavam da prikažem ono što se u svakom od nas nalazi, nešto anđeosko, u što duboko verujem da se zaista i nalazi. I na taj način nekako pokušavam u svakom od nas i da probudim, svakom posmatraču, da probudim neko sećanje na to anđeosko što u svakom postoji. Na ovoj koloni na Zlatiboru, koju je organizacija Muzeja naivne i marginalne umetnosti, sada sam šesti put sa kolegama iz čitavog sveta, iz Japana, Brazila, Rusije i odavde našim slikarima iz Srbije. Za koloniju mogu reći samo da je fantastično organizovano u ovoj prirodi i da druženje sa slikarima iz čitavog sveta utiče i na moj rad, kao što mislim da utiče i na svakog od nas i ova fantastična priroda, a i druženje sa slikarima. Čovjek može da vidi druge tehnike koje ljudi koriste i sve to vidjet će se na delima koje smo stvorili ovdje. Meu nome é Ermelinda de Almeida. Zovem se Ermelinda de Almeida. Brazilka sam. Živim u Rio de Janeiro. Slikam. Pre oko 25 godina nisam uopšte volela slikarstvo. Nisam razumela šta je to slikarstvo, a još manje sam razumela šta je to što ja slikam. Kada sam krenula na časove slikanja na jednom konkursu otvorenom za javnost, svi su mi govorili, kakve divne slike, kakve su to slike koje ti slikaš? A ja sam odgovorila, ne znam. Oni bi onda rekli, kad završiš, kupit ću. I prodavala sam. Slikala sam, slikala i slikala, sve dok jednog dana na konkurs nije došla jedna gospođa i rekla, tvoje slike su naivno slikarstvo. Ovdje u Brazilu postoji muzej naivnog slikarstva. Javi se direktorki. Onda sam ja uzela fotografije svojih slika i odnela Jacqueline, direktorki muzeja, da pogleda. Jacqueline je rekla, tvoje slike su naivno slikarstvo.